Dobar dan i dobrodošli na moj YouTube kanal Biris Food. Ja sam Istok i danas nastavljamo priču o belgijskim pivima iz poznate belgijske pivare Van Stenberg. Ali pre nego što upoznam današnjeg glavnog glumca, zapratite ovaj kanal, stisnite znači ono zvonce da dobijete notifikaciju svaki put kada izbacim nešto novo. I tako da krene ovaj kanal da raste. A sada, da ne dužim, glavni glumac, pivo Bornem Triple. U pitanju je ale, jaki ale, sa 9% alkohola, iz pivare Van Stenberg. I par drugara sa kojima sam pričao, koji su probali ovo pivo, kažu da je onako malo drugačije od ostalih ale-ova. Šta to znači? Sada ćemo vidjeti. Pa da krenemo. Lep miris. Leti koliko pene. Boja zlatno-žuta. Miris preovladava. Kažu da ovaj nije mnogo ono što kažu, nema mnogo nije mnogo karboniziran. Znači da je blago karboniziran. A sada da vidimo i taj ukus. Osjeća se hmelj, hmeljast ukus, osjeća se voće, citrus, znači u pitanju neko citrusno voće, slatko-gorka kombinacija. Na kraju, znači taj završni ukus, suvo-gorko. Stvarno onako neobično. Ja u suštini nisam probao toliko tih suvih piva koji imaju tu suvu, ovo kako se zove, završnicu. Ovo je, ajde da kažem, možda drugo, treće. Zadnje koje sam probao je ono Asahi, japansko pivo. Ovo ima tu suvu završnicu, suvo gorku, ali je mnogo lepši ukus nego Asahi. Boja je, nije boja čilibara kao što su bili Pirat i Golden Drak. Ovo je ono, zlatna boja. Inače, ovo pivo se radi isto sa dvostrukom fermentacijom. Znači, posle prve ide druga fermentacija ili u boci ili u buretu. I najverovatnije od toga i zavisi da li je ono, ovo kako se zove, poprimi ili ostane mu ovakva boja zlatna, ili poprimi tu blagu boju čilibara. Da probam još jedan put, pa da vam dam taj drugi utisak. U poređenju sa ona dva prethodna piva iz Van Stenberg pivare, znači u poređenju sa Piratom i Golden Drak Quartuple, ovo mi se pivo, ajde da kažemo, po najmanje sviđa. Ona su imala specifičan ukus, i jedno i drugo, znači bila su onako, što se kaže, i miris, i ovo je ima lep miris, da se razumemo.
ali i miris i posle toga ukus bili su ono wow. Ovo, mislim da se razumemo, jako kvalitetno pivo, ali je nekako treće mesto u odnosu na ona dva prethodna koja sam probao. Evo sada, na primjer, znate ono kad imate ukus trave. Znači, bukvalno se osjeća kao neka trava. Ukus trave. Inače, ovo pivo ima 9% alkohola i spada u jače ale. Ali se ti 9% ne osjeća, na primjer, kao što se osjeća, znači ne osjeća se ta snaga alkohola. Znači, nije ono kao pirat kad sam probao prošle nedelje, pa kaže, probaš i osjećaš, znači odmah udara, jako. Ne, ovo je nešto kao Golden Drak. Golden Drak ima 10,5, pa je bilo ono, piješ i ne osjećaš da je to snažno pivo. Tako je i ovo. 9% uopšte nije malo. Ima taj taj završni ukus te gorko suva neka aroma. Gorko suvi ukus. Nekako mi je to meni, hajde da kažemo, neprirodno, ali mislim, pazite, ljudi znaju tamo šta radi u toj pivari. Znači, ne kažem da je ovo nije ukusno pivo. Jako je ukusno, ali u odnosu na Golden Drak, Quadruple i ovaj Pirat od prošle nedelje, znači jednostavno ovo je mesto broj 3. I ovo pivo, videli ste, ima dosta pene. Ja namjerno nisam teo da sipam uz čašu, već sam teo da vidim baš koliko će da izbaci tu penu. Izbacilo je dosta. Čvrsta pena, jaka, bela, znači, bukvalno kada gledate ovako, ovo mi je kao neka ono šam kada se lupaju belance. To je to. Znači, jaka pena i lepa, znači, lepa, bela, jaka pena. Sve u svemu, ovo, kako sam rekao, Golden Drak, Quadruple 9,5, Pirat 9,6, ovo je tu 8,2, 8,3, neka moja ocena, najverovatnije zbog te suvoći ukusa na kraju. U svakom slučaju treba probati pivo. I ovo pivo, kažu da, to sam i pročitao, pošto sam normalno otišao sam malo i na internet da vidim šta kažu o ovom pivu. Ovo pivo, znači, ide dobro uz morske plodove i uz sir. Tako da, svi vi koji volite morske plodove i koji volite da konzumirate sir, to jest da jedete sir, uzmite ovo pivo, Bornem Triple, i poslužite prijateljima ili već sebi, znači, tanjir sira, i probajte ovo Bornem Triple pivo. To bi bilo to za danas. Trudio sam se da bude kraći klip, ali ne može nikako kraće, šta da radim. 8 minuta je neki prosek. Sve u svemu, vidimo se sledeće nedelje, a od posle praznika, znači tamo posle 1. maja, imam u planu da izbacujem videe sreda nedelja. Ili četvrtak nedelja, vidjet ću. Znači, nedelja će biti rezervisana za ovako neka, da kažemo, ekskluzivnija piva, a sredina nedelje za neka, ajde da kažemo, piva koja nisu ekskluzivna, ali ih nema toliko
kod nas, teško, mislim, ne nalazi se tako često po radnjama, i neke zanimljivosti o filmu. Sve u svemu, želim vam sve najbolje, budite zdravi, veseli, srećni i ostanite uz kanal Biris Food, a vi koji niste, zapratite ovaj kanal.